8. februara 2022. godine je stupio na snagu set izbornih zakona, to je Zakon o izboru narodnih poslanika, Zakon o izboru predsednika Republike Srbije i Zakon o lokalnim izborima. Odredbama člana 96 Zakona o lokalnim izborima sve skupštine, opština i gradova su dobile zadatak da u roku od 7 dana formiraju nove lokalne izborne komisije u stalnom sastavu. Tako da mi smo danas završili ovaj posao, formirali smo novu komisiju koja sada, za razliku od prethodne komisije, ima 14 članova, a bilo ih je ukupno 18. Sve odborničke grupe u Skupštini grada, a njih ima ukupno 6, predložili su svoje članove komisije i na ovoj sednici, kao što ste vidjeli, jednoglasno smo usvojili novi stalni sastav Gradske izborne komisije. Što se broja članova tiče, to je takođe rađeno po odredbama novog zakona, tako da sve odborničke grupe su predložile srazmerno broj svojih odbornika u odborničkim grupama, tako da najviše članova je iz liste Aleksandar Vučić za našu decu 6, zatim odbornička grupa Najbolje za Pirot ima 3 člana, odbornička grupa Socijalističke partije Srbije 2, Pokret za Kraljevinu Srbiju 1, Rođeni za Pirot 1 člana i Srpska desnica takođe ima 1 člana. Predsednik je ostao isti, ovde ima promena, ja sam se malo nasmejala, ispoštovana je i rodna ravnopravnost, tako da dve članice su ženskog pola, trudimo se, znači, da gde god možemo, takva se i uputstva, ispoštujemo ovo načelo rodne ravnopravnosti, tako da i žena ima, zašto da ne, u izbornoj komisiji, i ovde imamo jedan spoj iskustva i mladosti, tako da imamo i dve nove članice Gradske izborne komisije.